Pre nego što odete na spavanje, ne zaboravite da kažete ove 4 stvari Bogu, posebno četvrtu, koja je najvažnija. Odvojite minut da razmislite o tome za šta možete danas da mu kažete hvala. Prvo, Gospode, hvala ti što si sa mnom. Hvala ti što daješ smisao mom životu. Molim te, zaštiti mene i moju porodicu. Danju i noću pod tvojom zaštitom. Zaštitite nas od zla, straha i anksioznosti. Hvala ti što si bio sa mnom kada sam se plašio. Hvala ti što si me tešio kada sam bio tužan. Drugo, hvala ti, Gospode, što si mi dao topao dom, koji me štiti od hladnoće i oluja. Hvala ti što mi dozvoljavaš da mirno spavam, znajući da sam u tvom zagrljaju. Tvoja ljubav je uvek sa mnom. Treće, znam da je sutra u tvojim rukama, moja budućnost je u tvojim rukama. Poveravam ti sve, tebi sebe, svoju porodicu i sve što imam. Četvrto, najvažnije, Gospode, hvala ti što si mi oprostio, oduzeo si mi strahove, brige i sumnje. Predajem sve svoje terete tvojim nogama. Molim te, očisti me svojom rečju. Dodirni me svojom ljubavlju. Podari mi dubok i miran san. Znam da će sutra tvoja milost biti nova i sva slava tebi, Gospode. Ako verujete u moć ove molitve, napišite amen u komentarima. Svaki amin otvara vrata Božoj milosti.